Ardu i ovo. Ovo što mislim, ovo što sad prikazuje, ovo ubijene tamo. U Ukrajini ovo. Ovo, i kako može to da se reši ovo? Pa, to je neka vrsta ovoga, vidiš da je ovo, to su normalno tamo, gde je to? Tamo u Harkovu. Vidiš da postoje i pumpe i to sve. Znači kriminal. To je, pa kako može to da reše ovo? Pa to ovo ima ovi specijalci, to bi ovo, kod nas bi to ovo brzo rešili ovo. Kod nas, da. Ima ovih 20.000 specijalaca. Oni bi, časkom bi ih počistili ovo. To i ne bi bilo kriminala. A tamo ima kriminala ovo. Pa tamo ima kriminala zato što ovo neko dopušta taj kriminal.